Pogrešni ljudi na pravo mesto. Kratka dijagnoza ministra ekonomije za manjak od 110 miliona evra u Galenici. Vlada je već preduzela prve mere da popravi stanje u najvećoj srpskoj fabrici lekova. Biće izabrani novi članovi upravnog i nadzornog odbora u narednom periodu. Preispitaće se rad, prvo poslovna politika kompanije i rad i rezultat do sadašnjeg rukovodstva kompanije. Generalni direktor je novi generalni direktor kompanije će takođe biti izabran u narednom periodu. Postojeći je, koliko sam informisan, na odmoru ili na bolovanju. Znači, novi će biti izabran, bit će uređena prvo analiza poslovanja, potpuno nova organizaciona struktura i ja lično mislim i moj utisak da će većina rukovodilaca iz Galenike ostati bez posla. U Galenici će biti sprovedena kompletna policijska istraga da bi se utvrdilo ko je odgovoran za trenutno stanje. Vlada će umeđu vremenu da bi spasla fabriku i da bi izmirila obaveze dati garanciju za kredit od 70 miliona evra. 22 banke su odobravale kredite Galenici. Gro tih banaka je davo kratkoročne pozajmice. Prema informacijama koje mi imamo, neki od banaka su zainteresovani, odnosno spremne da naravno uz garanciju države, ne samo u smislu garancije države kao finansijske garancije, već je garancije da će se situacija u Galenici promeniti u relativno kratkom roku, da će biti promenjeni način prodaje i upravljanja ovom kompanijom, da daju ovih 70 miliona, što praktično znači da umesto da Galenika sada, koja ne može da plaća svoje kratkoročne obaveze, dobije 2 godine grejs perioda i 5 godina otplate i time problem nelikvidnosti praktično trenutno eliminiše. Ministar zdravlja Zoran Stanković uverava javnost da i pored teške situacije u Galenici, nestašice lekova neće biti. Nestašice lekova neće biti. Obezbeđeni su znači uslovi da Galenika nastavi sa proizvodnjom. Dva leka su jedino, da tako kažem, malo problematično, to je heparin, čije zalihe su za 2 meseca, ali nadamo se da će u narednom periodu i taj problem biti rešen i pronizan. Koga ćemo rešiti ili čije ćemo tržište snabdesti u narednom periodu i neće biti nikakvih problema. Novo rukovodstvo moraće u buduće na svakih 3 meseca vladi da polaže račune o preduzetim merama i rezultatima poslovanja.